Ne, to sam odavno. Ovo, bio Francko, pa to sam odavno počito nego ovoga. Ivicu i Maricu. Ne, to nije, ja sam Maricu Maja voleo, a Ivicu sam mrzeli. Zbog Marici. To sam gledao se zove, ono je gledeski nešto, mala knjiga. Njega pita šta je čito. Njega pita šta je čito. Čito, čito, čito. A će kada je da robi kući, da je okretao malo kretao. Znaš ti domaća knjiga, malo ono... Misli ti još mi da je vidio, bre, kada tu si... Adam i Eva. Da bi se vidio nijedno kako je to. Figure Veneris, to je. Pa to je, bre, sad ćemo, to je nauka. Ranko je tu, jeste? Zoki je tu, nije. Predlože. Menja nešto smenu, ovaj, zara nekog menja, pa danas...